Kako dobro zvuči? Da. Koliko ja nju palim, jebote, šta god da uradim, brate. Šta rade pare, daj, dodaj mi ovo. Gledamo. Izvoli, bila si, okej. Okay. Izvoli. Slonim kosu. Ja sam, pokri se. Ja sam pri... Viš ti se? Moja spada. Šta se gleda tvoja bolja, to je push up? Ne, nije, majke mi. Stvarno? Nije ozbiljno. Nije push up, majke mi.